dragi gledalci, mi se sada nalazimo u ovom improvizovanom delu studija gde ćemo večera slušati jako dobru muziku. Tako je, Jovana, sa nama su večeras Nikola Arsić i Aleksa Milosavljević. Mislim da je redno da na početku kažemo da je Nikola tvoj rođeni brat. Jeste, nepotizam ovde na delu. Evo da. Prilike da vidite. Momci, kako ste, da li se osjeća novogodišnja euforija? Pa mogu da kažem da, mislim, ja posebno volim ovo doba godine, ovo mi je omiljeno doba godine, pre svega što posle nove godine sledi Božić i mogu da kažem da se osjeća u vazduhu sve ovo što sledi pre nove godine. Ti si nedavno i doputovao, ali tako? Tako je. Doputovao. Kako je tamo stanje? Pa tamo je slično kao ovde, ljudi su u toj euforiji, svi u toj novogodišnjoj euforiji, mislim, svi to doživljavaju na neki neobičan način, što se meni jako sviđa. Aleksa, ti si ovde u Studenjaku, imali novogodišnje euforije? Da, ja sam u Studenjaku, još uvijek nisam ukitio sobu, ako me to pitaš za neku ličnu novogodišnju euforiju, ali mislim da samo sneg fali, da ukrasa ima svuda, tako da osjeća se ta novogodišnja atmosfera u vazduhu. Dobro, jeste li vi odlučili gde ćete provesti najluđu noć? Ajde prvo ti, Aleksa. Pa ja sam odlučio da provedem novogodišnju najluđu noć sa devojkovim i drugarima, verovatno na nekoj svirci ili u nekom restoranu, kod kuće, tako da, eto, to je. Znači kućna žurka, definitivno. Pa da, najbolje. Dobro, a Nikola? Slična stvar, ja ću takođe provesti novogodišnju noć sa devojkom i sa drugarima, verovatno neka kućna atmosfera, neka kućna žurka ili tako nešto. Da, a od kada se vi bavite muzikom i otkud to interesovanje? Ja lično sam počeo prije jedno 7-8 godina, Aleksu sam upoznao kad smo bili, on je bio 4. godina srednje, ja sam bio prva srednje pošto sam ja jako mlađi od njega. Počeli smo otprilike negde u isto vreme i tako smo se sreli na zvojici, počeli smo zajedno to da sviramo i da radimo. Aleksa? Da, pošto smo u malom mestu, nema previše ljudi koji sviraju gitaru, tako da nije bilo teško da se nađemo. Onda su počele te neke svirke u lokalnom kafiću i eto, evo nas na televiziji. Obojica ste samouki, jel tako? Niste nikada profesionalno učili da svirate gitaru? Tako je. Pa ne, profesionalno, ja sam išao na neke časove, ali uglavnom samouk. I odlično zvučite, to će naši gledaci uskoro i moći da čuju. Vi ste i studenti, Nikola, ti studiraš u Americi? Tako je, studiram u Americi, u univerzitetu u gradu Toledo, to je državi Ohio. Nije, nema mnogo neke velike razlike, ali drugačiji jezik, drugačiji ljudi, pa još uvek se upoznajem tamo. Tek sam završio prvi semestar i još uvek upoznajem sve te čari studiranje u inostranstvu. Takođe, baviš se i tenisom? Tako je. Tamo sam u teniskom timu. To mi je tenis kao sport mi je jako pomogao da dobijem stipendiju i sve. I puno je obaveza i svega, ali nadam se da ću moći da se izborim sa svim tim stvarima. Aleksa, i tebe da predstavimo. Da, ja sam student 4. godine novinarstva na Fakultetu političkih nauka i eto, nadam se da ću uskoro da završim. Budući kolega. Budući kolega, da, eto. Dobro, koji je medij tebi onako prijemčiv? Da li je ipak televizija ili ipak nešto drugo? Pa nakon što sam vidio vas kako snimate i koliko je tu truda i svega treba da se uloži, mislim da je da ipak neka štampano izdanje za mene možda prijemčivije i bolje. Dobro. Šta slušamo večeras? Šta ste nam sve pripremili? Pripremili smo uglavnom neku domaću muziku, Dejana Cukića, Vlada Divljana, ali bit će tu i nekih iznenađenja, naravno. A šta je ono sada što prvo slušamo? Sada slušamo pesmu Kao ti, Dejana Cukića. Izvolite i poštovani gledalci, uživajte. Ostanite uz nas, vidimo se. Mnogo dugih godina i najavi u snovima i za svakog pogleda ja tražio sam nekoga kao ti, nekog kao ti, kao ti, nekog kao ti, kao ti, nekog kao ti, kao ti, nekog kao ti. Dok čitav svet se raspada kao krhka kula od karata, između ovih zidova ja imam sve, ja imam nekoga kao ti, nekog kao ti, kao ti.
nekog kao ti, kao ti, nekog kao ti, kao ti, nekog kao ti. Između ovih zidova ja imam sve, ja imam sve.